Dobroveče. Poznati, na sceni zabavni, smešni, duhoviti, šarmantni, na sceni ih volite, obožavate, uživate da ih gledate. A privatno, i oni su samo ljudi, sa svojim problemima, sa svojim porazima, sa svojim padovima, sa svojim nesrećama, sa svojim gubicima. Ali možda više nego drugi su spremni da prime udarac i da nastave dalje. Krenu još jači i još uvereniji u ono što donosi sutra. Dobrodošli u Preživele. Kolega, hitno. Večeras, možda jedna od najtežih priča, zato što još nije ispričana do kraja, jer traži pravdu. Moja večerašnja gošća, moja izuzetna, draga koleginica, glumica Jelena Ćuruvija Đurica. Bravo, Jeco. Kako si? Ti? Fenomenalno. Fenomenalno i da ti kažem, mnogo mi je drago što si pristala da dođeš kod mene i da budeš u ovoj emisiji. Meni je drago, došla sam zbog tebe, da znaš. Hvala ti, puno mnogo mi znači. Izvoli. Hvala. Jelena, evo, rekao sam u najavi jedna od najtežih priča. Zašto jedna od najtežih priča? Emisija se zove Preživeli i u prvoj epizodi prvog serijala gošćem je bila Anja Mandić. Naša draga koleginica i pre svega moja. I prijateljica. I tvoja, da. Teo sam kažem naša prijateljica. I njena priča, da tako kažem, nema srećan kraj. Završila se gubitkom. Tvoja isto. I zato su mi ove dve priče zaista do sada onako, možda ne mogu da kažem najteže, ali vrlo specifične i prilazim im posebno. Hvala ti što si došla da pričam o nekim stvarima. Ja hoću da pre svega pričam o tebi, o tome kako se ti nosila sa gubitkom, jer ja imam sada ćerku i znam šta je odnos oca i ćerke. I mogu samo da zamišljam kako je to, ali eto, da krenemo od početka i da... Da li si, kad kažem ovo, znam što je otac, odnos od oce i ćerke? Da. Je li bilo to tako između tebe i Slavka? Jeste, da, naravno. Bilo je, pa on je bio vrlo, inače, harizmatičan čovek. Ljudi su ga voleli, a bio je vrlo brižljiv, a opet strog, pravičan otac. Jel da? Da je to. Tako da, da, imali smo dosta iskren odnos, što je bilo super, jer meni je to davalo samo pouzdanje. Uvek je volao da čuje moje mišljenje kad je privatan život u pitanju, ali kad je poslovni život u pitanju, kad su njegove novine u pitanju, i to je meni puno značilo. Dosta sam vremena provodila u redakciji zajedno sa njim, tako da bili smo, da, izuzetno bliski. Kaži mi, jel si ti od onih devojaka, devojčica, koje su od malena maštale da budu glumice, pa su onda kretali u neke sekcije, to ili ne? Ne. Jel ti neko u familiji ima veze? Pa, baka moja, mamina mama mi je rekla da je njen brat od ne znam čega bio glumac u Nišu. I ona tvrdi da je to gen koji sam ja povukla. Dobro, ali nisi imala nešto ispred sebe, neki uzori? Ne. Pa, dobro, to se desilo manje više slučajno, ja mislim. Ja sam prvo nekako želela da budem fotoreporter, to mi je bilo zanimljivo, fotografija uopšte. To mi je nekako i normalno uz oca uz kog si rasla. Jeste. Novinarka nisam htela da budem nikad, ali ispostavlja se da taj gen mi radi kroz fondaciju i to izgleda da imam taj gen njegov.
A u stvari ljubav prema glumi se desila u srednjoj školi, kad je neka ekipa krenula intenzivno da ide u pozorište. Pritom su to 90. To je verovatno bilo jedino lepo mesto tada u Beogradu. I poželela sam da probam. Znači, nije bilo sad to jedino, to i ništa drugo, 100 puta prijemni. Nego sam probala tad jednom i Beogradsku i Novosadsku i upisala sam Novosadsku kod profesora Bora Draškovića i to je stvarno bio pun pogodak jer sam se odselila od kuće. Otišla u potpuno drugi grad, živela sa 3 drugarice sa klase, 4 godine i bilo bi je fenomenalno. Da, mogu da zamislim. Tad si imala koliko? 18, da, 19 skoro. Ali ajde, doćemo do toga. S obzirom... Slavko, poslom koji se bavio i kakav je bio, je li imao vremena, je li provodio vreme s vama, je li stizao da... Pa on je kasno postao novinar, u stvari. On se takođe dugo tražio u poslu kojim želi da se bavi i onda je kasnim 20-im u stvari shvatio da je novinarstvo nešto što njega zanima i završio političke nauke i počeo da radi kao novinar. Tako da, do tada, ja ga se sećam u mom ranom detinjstvu. U smislu, mama išla na posao, on nam je spremao doručak, ispraćao nas u školu i tako. A posle, pogotovo kad je krenula priča sa Dnevnim telegrafom, onda je malo bio prisutan u kući, ali smo mi tad već bili veliki i onda sam ja hrlila u redakciju, jer sam znala da je tamo. Znači, u tvom nekom odrastanju to, Slavko je bio tu, je li tako? Bio je tu, da. Zato ste se verovatno i vezali i napravili tako. Ti imaš brata, je li tako? Imam brata starijeg, da, 2 godine i mi smo bili jedna dosta stabilna i normalna porodica, jedna srednja klasa kakva je postojala 80. godina. Kakvi smo uglavnom i svi bili. Tako je, u Jugoslaviji. Leti išli u Rovinj. To ste da kažem, letovanja, zimovanja. Jeste, zimovanja, sve bake, deke, tako je, sve je. Svi imamo u suštini neke iste ritmove. I ja mislim da je to bilo zdravo detinjstvo. Najzdravije moguće. Da. Najzdravije moguće. Tako da smo onako bili u tom smislu stabilni. Bili su prisutni oboje. Mama je radila do 2. Znaš, ono, taman, došla kući, ručak, sve je. Mi park koji je naravno ispred zgrade. Sve je bilo dosta lepo i eto, i onda su krenule 90. i onda je krenulo nešto potpuno drugo, ali to je bilo zanimljivo s obzirom da je tata bio toliko strastan kad je njegov posao u pitanju i ja sam to posmatrala sa vrlo jedne velike blizine, čak i učestvovala na neki način i onda je to bilo zabavno i zanimljivo jer je stvarao nešto novo. Vrlo, vrlo bitno, čini mi se, za taj period. I ja sam tome prisustvovala i to je takođe jedan neverovatno iskustvo u mom životu koje me, naravno, pravilo. Pre nego što te pitam kako mu je palo to na pamet i zbog čega je ušao u sve to, zanima me ovo sada iz perspektive ne samo najvećeg mogućeg gubitka, da ne gledamo to. Ali iz ove perspektive, sada kad posmatraš, da li su 90. bile strašne jezive? Pa jesu. Znaš šta, jesu na nivou Balkana, na nivou Jugoslavije, na nivou mnogih ljudi koji su morali da izbegnu, na nivou svega što nas je okruživalo, znaš. U tom smislu jesu. S druge strane, bile su u Beogradu uzbudljive sa svim demonstracijama, sa jednom ogromnom željom da se menja vlast, sa svešću o tome, sa prosto je atmosfera bila drugačija, bili smo ujedinjeni tada više nego ikada. Tako da je bilo jedno definitivno zanimljivo vreme. Bolno, ali zanimljivo, da. Je li Slavko krenuo u celu tu priču zato što je hteo da menja? Naravno, da. On je bio novinar borbe. I bilo mu je, borba više ne postoji, to nije naša borba, to je ona crvena borba, ko se seća. I to je stvarno početkom 90-ih bila jedina možda ostala objektivna novina u Jugoslavi, pa posle u Srbiji, Beogradu.
I on je došao do vrhunca svoje karijere u borbi. Bio je u jednom trenutku glavni urednik borbe i onda kad se to završilo, onda je shvatio da mora da ide dalje. I onda je sa Momčilom Đorgovićem napravio nedeljni telegraf. To su od njih dvojica napravili. To je bio nedeljnik. Nedeljnik, da. Međutim, tata se i tu kratko zadržao jer je u stvari shvatio da on mora da bude deo dnevne novine. On je sve vreme radio u dnevnoj redakciji i ovaj nedeljnik kao format mu nije. Bilo mu je valjda previše... Bilo mu je presporo. Tako je. Bilo mu je presporo i on je volao u stvari dnevnu politiku i tu redakciju. I onda je napravio dnevni telegraf. Tako da tako je to krenulo. I kreće jedna novina koja je onako totalno antirežimska, antimiloševska, da kažem, neki prozor sa par još stvari, recimo B92 iz 90-ih. Pojavljuje se dnevni telegraf kao nešto što nam je onako prozor bio, što smo rado gledali, čitali, gde smo neke stvari mogli da čujemo. Jel su krenuli pritisci od samog početka? Nisu. Prvo, dnevni telegraf je bio drugačiji u svemu od drugih novina. On je bio drugačijeg formata. Jeste, bio onako veliki. A opet, bile su kratke vesti, jer on je negde tad već shvatio da ljudi nemaju više vremena da svaki dan. On je hteo da napravi u stvari novinu, pošto tad još nije bilo interneta kao danas, gde će ljudi ujutru pred posao da dobiju informacije koje su im bitne i da idu dalje u dan. Tako da su to bile kratke forme i to je palilo. To je bio dobar dizajn, onako, bila je uzbudljiva novina. On prosto je bio takav novinar da je trudio se maksimalno da bude objektivan i nije hteo da bude ni na jednoj strani. U tom smislu zamerali su mu od starta mnogi. I jedni i drugi, da. Tako je. Tako da je on bio malo u sukobu i sa jednima i sa drugima, ali je smatrao da kao vlasnik novine to je njegova dužnost, pod jedan, a pod dva opet je njegova dužnost da komunicira i sa jednima i sa drugima. Upravo iz te objektivnosti da im kaže, ljudi, to je moj posao, ja prosto ne želim, nisam političar, ne želim da se bavim novinarstvom na taj način. Ali nije još uvek bilo onih pritisaka koji su došli kasnije. Jer u stvari tad još uvek bračni par Milošević se nije osetio ugroženim kao što se osetio kasnije. Tako da u početku, pritom dnevni telegraf je nastao krajem 95. Znači nije on dugo postojao. A već početkom 99. su počeli konkretni pritisci. Koje si godine ti upisao glumu? 96. 96. Koliko si pre glume odlučila da probaš glumu? Dve godine. Mislim, dve godine. Kad si saopštila to svojima i Slavku, kako je reagovao na to da će ćerka možda da mu bude glumica? Da, pa ništa. On je samo rekao, nemoj uopšte da mi tražiš vezu. To je rekao. Ja sam rekla, ne, pa da mi na pamet. Mislim, to nije ideja. I on je rekao, okej. A pošto sam ja upisala prava, naravno, otišla dva put na fakultet i shvatila da to nije mesto za mene. Onda je rekao, dobro, ali ako ne prođeš, onda celo leto učiš da prođeš godinu na pravima. Ja kažem, okej, to je bio dogovor. Znači, nas dvoje smo dosta dobro u tom smislu komunicirali. On kaže šta, ja kažem šta, dogovor, dogovor. I to se poštuje. Si ga slušala? Jesam. Bio je strog. Znaš, nije moglo se kasnije, nije, mislim, bio je ono. Ali je držao reč, to je u stvari glavna stvar. Tako da onda, a onda kad sam prošla u uži krug, onda se on iznenadio. Bio je vrlo kao, aha, vidi, možda imam talenta za to. A onda kad sam primljena, onda je tek... Je bio srećan. Jeste, jeste, bio je ponosan. Bio je ponosan baš zato što sam prosto se pojavila na prijemnom, uradila svoje i to je neko prepoznao i odlučio da me primi. Je li dolazio na ispite? Pa ne, došao je samo na jedan. I to je bilo to. Sećam se komentara, posle toga rekao mi je, pa dobro, fino, kad budeš starija, bit će to još bolje. Tako da. Pa je li bio lak na komplimentima? Kad si ti u pitanju i tvoj brat, to mislim. Da, nije bio lak, ali su njegovi komplimenti takvi da ti ostaju
u mozgu do dana današnjeg, onako, kad ti kaže, onda je to stvarno... Znaš, nisu uopšti. Nije, ti vidiš da je to njegovo stvarno mišljenje i osjećanje i onda nekako to stvarno nosiš. Ti si diplomirala negde 2000. Znači, nije imao priliku da te gleda u diplomskoj. Da. A diplomska je bila Antigona. Aha. I to smo radili u Novom Sadu, u dvorištu, bilo je napolju. Ja sam dobila taj poslednji monolog, koji je pritom bio i monolog na prijemnom. Aha. Tako da sam ja zaokružila baš. Cijelo priču, da. A monolog, taj poslednji u Antigoni, je baš kad se Antigona obraća Kreontu, koji joj je ubio brata i ne da da se sahrani i tako. Tako da, pošto smo svih šest nas igrale po delove Antigone, profesor moj odlučio, posle neke probe, da ja igram baš nju, to jest taj poslednji monolog. I posle prve ili druge probe mi je rekao, dobro, ovo je okej, ne moraš više ovo da vežbaš, vidimo se samo par dana pred premijeru. I bilo mi je, zato što je u stvari to toliko lično u tom trenutku. Toliko si osjećala, da. Da je onako samo izleteo iz mene i sećam se premijere i sećam se tog aplauza posle i taj aplauz svih i prijatelja i kolega koji su bili tu, nije bio toliko upućen mom monologu nego u stvari podrška meni u celoj toj situaciji. To je stvarno puno značilo tada. Pa dobro, bili upućeni monologu sigurno. Pa dobro, verovatno, da. Kad nešto osjećaš tako, onda ga i kažeš na jedan poseban način i... Jeste, baš je onako izletao. Da. U tim 90-im godinama i to sve kako ide, jel pre samog tog strašnog događaja, jel vi u nekom trenutku, Slavko, vi, porodica, brat, supruga, bilo ko, njegov brat, u nekom trenutku osjećate i kažete, čekaj čoveče, ovo više nije šala, može da se završi na razne načine. Pa naravno, da. Mi smo, pa jedno sigurno, pa možda dve godine ili godinu i po pred njegovog ubistva, jer je on jedan dan meni rekao u kući našoj da pazim šta pričam preko telefona jer nas prisluškuju. I to je bilo možda prvo neko moje... Suočavanje sa tim, jel? Pa da, saznanje u stvari da sad tu postoji neki ljudi koji prisluškuju naše živote i koje prate naše živote i tatin život. U meni je to izazvalo potrebu da budem češće blizu njega. I neminovno se vidio i osjećao opasnost. Nije tu uopšte bilo sumnje u to. Samo što je on nekako, on suštinski nije verovao da bi moglo da ode toliko daleko. A vi oko njega? Pa kad je krenulo bombardovanje, ja sećam se da sam mu rekla da on zna sigurno da se takve situacije koriste, da se urade najgore stvari. Mislim da ni ja nisam bila potpuno do kraja svesna da bi to moglo da se desi. On je dobio presudu da treba da ide u zatvor sa još dvoje kolega. Kaži mi samo, evo ja, da se podsjetim, a i gledalci, kad kažeš krenuli su i ti pritisci suđenja, kako je to prvo krenulo? To je bio neki zakon informisanja koji je donet nešto, pa su ga onda retroaktivno primenili. Jeste, upravo to, da, upravo to. Neki rigorozan, onako, je li tako? Pa da, nešto su... Šta su mu zamerali u tom zakonu? Šta je on kao... Pa, konkretno, on je na naslovnoj strani stavio pesnicu, to je znak otpora. I to je bio, ja mislim, kraj. I to je verovatno pokazalo da on daje podršku apsolutno i otporu. Jer on je do tada prosto su izveštavali o demonstracijama koje su se dešavale. A ovo je nekako bilo vrlo jasno. Doduše, sve vreme su novine pisale o tome koliko je štetna Miloševićeva politika na celu Jugoslaviju i tako dalje, na Srbiju pogotovo i tako. I onda je prosto došlo do prekida filma kod porodice Milošević i rekli su, ok, ovo je kraj. I onda su izglasali taj zakon o informisanju po kome on u stvari radi protiv države. On je izdajnik i on hoće da ruši državu.
svojim pisanjem. I to je bio... I onda su tako se pojavljivala neka udruženja suluda koje su ga tužila za ovo ili za ono, za neki tekst, za širenje straha, panike i tako. I ti sudski procesi su se uglavnom dešavali recimo u petak ili čak vikendom u subotu i u roku 24 sata je stizala presuda koja je bila uvek novčana. U roku 24 sata? Da, da. I pritom da imaju tipa 72 sata. To znači period kada je srpsko pravosuđe bilo najefikasnije. Da, tako je. Da, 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 da. I da mora da se uplati u roku od, recimo, 72 sata novac i tako. Da, i to su neke... Nemaš ništa protiv da pogledamo jedan... Čisto i zbog ljudi, mnogi su zaboravili, a mislim da će iz ovog filma kratko traje, mi smo ga montirali jedno minut i nešto, ali pokazat će lepo u kakvom smo vremenu živjeli. Podsjetnik, može. Da se podsjetimo, da. On October 25, financial police... A campaign by 30 officers under arms seized Narrow Telegraph assets and the paper's entire press run. They blockaded my house and kept my family and friends under siege until 3 a.m. Policajci su bili vrlo grubi, bezobrazni, nisu hteli da kažu ko im je komandir. Ja sam silazio dole nekoliko puta, moji prijatelji su došli, nisu hteli da ih puste iz gradu. Ja sam izašao da ih pitam da li sam uhapšen. Onih 20 je zurilo mene i čutalo. Nisu mi dozvolili da izađem, nisu dozvolili mojim prijateljima i advokatu čak da uđu. A onda sam morao fizički s njima da se razračunavam da bih uvukao brata sa kiše koji je tu nekoliko sati stajao dole u dvorište u zgradu. I to sam uspeo. They wanted to destroy me economically and they done that. They thought I would stop publishing, but I didn't. Ovo je filmić koji sam ja montirala. Ti, ceo, jel? Pa mislim, montirala, birala sam ovaj materijal, to smo puštali za fundaciju. Ja moram kažem da smo ovo mi sad izabrali, da film traje dosta duže. Traje duže, da, da, da. Ali nismo... Jel se sećaš ovo kad su vam uletali u kuću? Naravno, pa bila sam, da, videli smo. Jesu bili zaista ovakvi? Jel obično sad u ovo vreme, kada se desu ovakve neke situacije, pa kad pitaš kakvi su bili policajci, uglavnom dobijem odgovor, moram da priznam, policajci su bili okej. A sad slušam ovde Slavka da ne kaže to, nego kaže policajci su bili vrlo neprijatni, jer su zaista bili takvi. Pa ja se ne sećam. Ja imam problem sa sećanjem tih nekih, nazovi, sporednih stvari, jer mi je verovatno on bio u fokusu. I onda sam se... više bavila time kako je on, kao neki mali telohranitelj, sebi sam dala tu ulogu, bila i tako. Imali smo, to ne znam da li znate ili se sećate, bila je neka, to je bila mala turneja po Srbiji koja se zvala Nije srpski ćutati. Da. To je posle Bujošić uzeo za svoju emisiju. To su bile tribinice, baš posle, ja mislim, ili u ovom nekom periodu, gde su razni novinari i tata i ja vrlo često zajedno sa njima smo išli po gradovima i pričali o tome koliko je važno novinarstvo, slobodno novinarstvo, objektivno, rr. I tu se stvarno okupljao veliki broj ljudi. U Nišu je bilo ubedljivo najveći broj ljudi. Bilo je fantastično, ali ja u tom položaju sam stalno, nisam gledala uopšte na scenu, ja sam stalno gledala okolo i... Ti si stvarno bila kod telohranitelja. I izoštrila sam i dan danas to imam. Ko je DB, ko nije DB. Mislim, toliko sam bila precizna u tome da sam mogla da razaznam u publici ko je to DB, a ko je obična publika. Tako da i ovde se ne sećam toliko njih, sećam se atmosfere gore u tom stanu i sećam se telefonskih poziva da su ga zvali raznorazni ljudi da vide šta je, kako je. I to je trajalo neko vreme i onda su oni prosto otišli. Tako da sve to je bilo u stvari zastrašivanje. U ovom filmu se vidi, kada on priča, da kaže da su to bile kazne
Užasno, nešto 100.000 maraka, tad su marke bile 360.000 maraka. To je bilo nemoguće platiti, da. I kaže, pokušali su da me, kao što ovde kaže, unište ekonomski, misliće da ću da prestajem, ja nisam. Pa kako se snalazio, kako je plaćao to uopšte ili nije plaćao? Pa nije plaćao, oni su ušli u redakciju i oduzeli su sve. Tako da je redakcija u borbi u to vreme bila zatvorena. Onda im je Beograđan izašla u susret, ne znam ko je tad bio direktor, ali je to bila gradska vlast koja, ako se sećaš, bila je drugačija. Beograd je i tad još uvek bio okej. Tako da smo onda bili malo u nekom malom prostoru u Beograđanki i onda je počelo bombardovanje. I tog prvog dana bombardovanja je tata napravio sastanak, poslednji sastanak sa svojim ljudima, sa redakcijom, i rekao da ovo više nisu vremena kada treba da se nalazimo tu, nego da prosto treba svako da bude sa svojom porodicom i vidimo se kad sve ovo prođe. To, sećam se tih reči i sećam se tih ljudi divnih i to je bilo to. E, onda mu je Crna Gora izašla u susret, Podgorica. On je sve vreme dizao kredite, da bi mogao da štampa. I onda je štampao novine u Podgorici koje su golfom, kecom, dvojkom preko brda vožene u Srbiju i onda su ih kolporteri prodavali na ulicama. Je li moguće? Jeste, da. Nije se dao do kraja, stvarno. Borac je bio celog života. Pa nije, mislim, da, borac je bio celog života, to je tačno, od kad je bio mali. Ali ono što je najbitnije, nije, on je bio čovjek principa i to je sve bilo zato što je time slao poruku ne samo vlastima, nego ljudima, običnim ljudima. Jeste, ja ga sećam, svaki njegov nastup je bio, mislim da je najtačnija reč, neverovatno harizmatičan. Jeste, da. Nema veze sad koliko je elokventan, koliko je pametnih stvari pričali, ali ono što se ja sećam, ali zaista, to je onaj prvi utisak koji imam kad pomislim na Slavka Ćuruviju, evo i sad, dok sam ga gledao ovde. Ima taj neki beogradski akcenat, neki koji meni prija, nešto, znači, neverovatno mi je uvek... Ali dobro, on je ta kombinacija, znači, to je to Beograd 70-ih, tad je odrastao, to su ono dobri, stari beogradski šmekeri, Gaga Nikolić, ta ekipa, tako da imao je on dosta toga, da, bio je, super je bio. I to je onda verovatno sve što je smetalo. Ali hoću da kažem, nije se... On je zato na kraju i ubijen, jer u jednom trenutku kad su raznorazni političari opozicije i otišli iz Beograda, iz Srbije, ja sam mu rekla, vidjevši da svi odlaze, jedino on ostaje, zašto ne ode i on? I on mi je rekao, kapetan nikad ne napušta svoj brod. Tako da je on imao neke zakucane principe koje nije hteo da pogazi nikada, jer se to ne radi. I to je vrlo nekako važno meni bilo i dan danas u mom odnosu prema životu, ali mislim da je to njemu bilo, on prosto nije mogao drugačije, ne sad da li je hteo, nije hteo. Nije to bila predstava ni za koga, to je zaista bio njegov odnos prema životu. I prema sebi u krajnjem slučaju i sa ljudima kojima je radio i prema nama. On je prosto nekako znao da time svojim ponašanjem šalje poruku. Evo, nažalost, bližimo se tom aprilu 11. čini mi se, ali tako? Da. 11. april. E sad, čisto je to ću s tobom jednu životnu tvoju priču da ispričam. Često ljudi, i sad ja i radeći ovoj emisiji, a i mi imamo to u sebi, pogotovo kad dobijemo decu, znaš. I onda ti često, znaš, prolaze neke crne misli kroz glavu, pa ti kažeš, Bože, odakle mi ove misli, daj beže od mene. Ali ja sam i ranije, znaš, uvek sebe zamišljao u toj situaciji i s roditeljima, pa sad i deca, ali uvek se ono, kažem, znaš, kakav je to osjećaj kad ti neko u tom prvom momentu javi takvu vest?
kako preživiš tu sekundu, sledeću sekundu? Znaš, razmišlja čovek o tome. Da, ne može. Znaš šta, dugo posle tatine smrti, ja sam imala 23 godine i počela sam tek da radim. Bilo mi je bitno da radim u smislu da budem među ljudima i da nekako teče neki dan, neki život. I moram priznati, imala sam očekivanje da me ljudi razumeju. I nisam ga nikad dobila. Zato što u stvari čovek koji nema takvo iskustvo, on suštinski ne može da razume. Možda može da pokuša, može da bude podrška, ali on suštinski ne može da razume šta je to što se desi. Tako da ni ovo sad, znaš, sve reči su suvišne. Mogu da šta god da kažem, to je tako, nema tu u stvari težinu. Gde si bila kad su ti javili? Bila sam kod mame, jer bio je Uskrs. Mama, moj brat i ja smo bili kod mame na ručku. Ja sam otišla kod moje drugarice posle ručka na druženje. I mama me je zvala da mi kaže, samo mi je rekla, izvršen je atentat na tatu. Dođi. Ja sam je pitala, je li živ? Ona je rekla, ne znam. U tom trenutku, paralelno, moj brat odlazi tamo na lice mesta, a ja idem kod mame. I kad sam došla kod mame, brat me zvao na telefon. Izvin. Ništa. Imam utisak da mi u tom trenutku bilo potresnije on, moj brat, jer je plakao i rekao je mrtav je. I ništa, u tom trenutku je samo u stvari mrak, nema tu, samo se desi suženje svesti. Ja mislim da sam spustila telefon koji je moja mama uzela i onda posle ide neka, posle ide nešto potpuno drugo, mislim. Idu neki drugi problemi, ali to je taj moment koji, čini mi se, ćemo nas troje pamtiti kao neki naš intimni, najintimni moment saznanja da je to to. Hvala ti mnogo što sve ovo pričaš. Ja sam hteo da kažem, evo ja mislim prvi put, čak sam negde pročitao da namerno na sahrani nisi htela da plačeš. Ja sam dobro pročitao. Da, jesi. Da nisi htela namerno na sahrani da plačeš, da si dogovorila sa bratom tako. Zašto? Pa nismo hteli da pokažemo slabost. Da. Nismo hteli da pokažemo... To je neki inat i prkos i sve, jel? Pa da, mislim, posle tog prvog šoka moja, ja sam osjećala veliki bes i to je valjda prirodno, kažu. I dugo je taj bes bio prisutan. A prosto jeste, da, naše ponašanje na sahrani je, shvatila sam kasnije, bilo ljudima dosta zanimljivo, jer u stvari smo verovatno našom snagom hteli da pokažemo njegovu snagu i da time što su ga ubili, ga nisu ubili, da je on pobednik, a da oni nikad neće biti pobednici. I da nismo mi žrtve nikakve, nego da su oni žrtve svojih ludila i sujeta i, mislim, svega. Tako da nam je, meni, to nam je bilo, čini mi se, važno da ni u jednom trenutku ne pokažemo da je on nešto izgubio, da je on gubitnik. Ne, on je apsolutni pobednik, čak i u tom trenutku kad ga stavljamo u zemlju. I to je genijalna istorija i pokazuje. Da, apsolutno to da. Ali ja mislim da ste vi uspeli to da pokažete. Kažeš, ljudi su to... Ja mislim da su ljudi tako i shvatili. Pa ja se nadam, da. Nadam se. Mislim, to je bilo naše osjećanje. Nije to ništa u vezi sa ono što je bitno, a i mislim da nekako moj brat i ja, evo, 20 godina to i nosimo tako. Ništa nije predstava za bilo koga. Nije, ja mislim da si ti stvarno, ne ti, nego cijela tvoja porodica, da ovo zaista nosite onako
intimno koliko je moguće, s obzirom da je Slavko bio javna ličnost, da si ti javna ličnost, ali da zaista nosite ono stvarno na pravi mogući način. I zato i jako cenim što si, recimo, evo sad, i što zaista, evo ja moram da kažem, prvi put vezano za ovo, ja vidim tvoje suze. Prvi put. Da. Pa dobro, znaš što sad sam već u nekim godinama, kad suze idu lakše. To kod žene ide s godinama, čini mi se. Tad sam bila dosta mlađa i to prosto nekako bes mi je davao snagu za neke stvari. Posle su neke druge stvari davale snagu za neke stvari, ali nismo definitivno od onih koji vole o tome da pričaju, niti o svojim emocijama vezanim za to, tako da sam ja svih ovih godina, iako dajem neke izjave vezano i za proces i za tatu, to je vrlo nekako svedeno, objektivno i nema puno emocija, ali neminovno kad god se setim tog trenutka, koji je dalje toliko jak i živ, prosto ne mogu da ne osetim jaku emociju. Hoću da kažem koliko to ostavlja traga. Prosto neke stvari se nikad ne prevaziđu. Kad bi se ceo slučaj skroz do kraja i vi se borite da se to desi, da se razreši i rasvetli i to, jel bi bila uteha koliko toliko? Pa bila bi tačka. I to je možda nešto što je nama potrebno kao porodici. Mislim da je svakoj porodici koja, a nismo nažalost jedini, koji pokušavaju neke istine u ovoj zemlji da izguraju do kraja, mislim da svi mi imamo tu jednu stvar, a to je tačka. I onda se stavlja, znaš, onda tek tad možeš psihički sam sa sobom da to staviš na jedno mesto, na jednu policu, fioku, gde god ko misli ili želi, i da onda nekako je to tu, ali je dobilo oblik, završeno je i to stoji, naravno, kao deo mene i mog životnog iskustva, ali sam s tim onda završila. Onda mogu da idem dalje i da možda snagu koju sad trošim na ovo, trošim na neke druge stvari. U tom periodu, neposredno posle 11. Da li ste vi imali dalje neke probleme, pritiske ili jednostavno oni su radili ono što su hteli i sve staje vas ostavljeno na miru. Kako se... Pa dugo su trajali repovi tog tatinog ubistva. Što se tiče same vlasti, nisu oni konkretno nas nikada dirali, jer nisu imali razloga. Jedino što sam saznala mnogo godina kasnije je da su nas još neko vreme posle ubistva pratili, prosto da bi videli kako reagujemo i kako ćemo i da li ćemo reagovati. Ono što je posle toga bilo, a to je da je Branka Prpa, koja je bila u vezi sa tatom u vreme njegovog ubistva, se okrenula protiv nas, recimo, da to tako formulišem, i dva meseca posle tatine smrti nas je tužila, dokazujući da je ona vanbračna supruga, u stvari njegova, želeći da uzme njegovu imovinu, pa čak i novine. Pa je onda i u dogovoru sa raznim novinarima, ja mislim da je manipulisala njima, da oni sa mnom razgovaraju i sa mojim bratom, da ako mi njima damo novine, da će ono odustati od tužbe. Tako da je u tom smislu bilo grozno. Nismo imali nikakvu podršku ni od koga. Ona je uveliko u medijama predstavljena kao njegova supruga, njegova udovica i ona to nikada nije demantovala, iako nikad ona sama sebe nije predstavila tako, ali u emisijama sedi pored predstave, ali ona kao da. Tako da je nosila tu titulu, nosi je i danas, kad god je godišnjica. Svaki naš pokušaj da kažemo da to prosto nije istina, da je ona prosto njegova prijateljica i da je to jedino ime koje može da ima, jer prosto je to uvreda i za moju majku koja se razvela od mog oca 2 godine pre njegove smrti. Do tad su živeli zajedno, znači nije to neki brak koji nije postojao toliko dugo, 27 godina.
Tako da se stvarala jedna slika u medijima da smo mi neka tamo daleka porodica, bivša, sa kojom on u stvari nije nešto imao ni kontakta. I to je nas mnogo bolelo. I pokušavali smo nekako na razne načine da stanemo tome na put. Uspeli smo tek par, jedno 5-6 godina kasnije, kada sam ja možda već stasala i počela se bavim svojim poslom i onda su neki ljudi počeli da slušaju šta ja to zaista govorim i prosto su shvatili da to što ja govorim je istina, a ne Branka. I onda se nekako i to okrenulo. Hoću da kažem, istina uvek dođe kasni, često, u našem slučaju dosta. I to je bilo isto jedno mučno iskustvo. Ali se i to završilo. I taj proces je trajao 9 godina. Ja 9 godina nisam mogla da legalizujem stan u kome živim, a to je tatin stan, koji mu je pritom i oduzet, u stvari, građevinska dozvola iz političkih razloga. Tako da zbog tog sudskog procesa i ta legalizacija je trajala 9 godina i naravno nesigurni snovi da li će me neko odavde izbaciti ili neće. Jer ja nisam imala nikakvu političku ni bilo kakvu drugu podršku. Ona je imala razne, mislim, prosto je bila nekako starija i ne bih rekla pametnija, ali iskusnija u tom trenutku od mene. Tačno je znala šta treba da radi i kod koga da ide. Ali opet, ono što, recimo, sećam se advokata naše koji je rekao, čekaj, ali taj stan u kome ona živi, to je stan koji je Slavko napravio. Zašto mi nju ne izbacimo iz tog stana? Pa kao, ajde da sad malo se igramo, ko će koga. I moj brat i ja smo rekli, ne, nećemo to da radimo. I to je meni značajno, to nije značajna priča da bi se ja hvalila kako smo mi bili neka dobra deca, nego hoću da kažem koliko je to vaspitanje koje smo mi dobili od strane njega, moje mame i bake i deke, važno čak i u takvim trenucima gde prosto nas dvoje znamo da je taj stan pravljen za nju i koliko god ona nama pravila sada pakao od života, mi nećemo da se borimo njenim oružjem. I to je... To je sve tatina škola, to je sve to u čemu smo mi odrasli. Zato hoću da kažem koliko je važno... Da ti kažem nešto, deca mnogo govore o svojim roditeljima, a ja evo zaista najiskrenije mogu kažem, i to nije moje mišljenje, to će sve naše kolege reći, ti si zaista jedna od najvaspitanijih i najkulturnijih osoba koje ja znam i u našem poslu i uopšte. To je uopšte poznato. Pa ne, ali jeste, zaista. I ovo sve što pričaš, mislim, ljudi koji ne znaju ništa, jasno im je da je to tako. Da li je tebi, s obzirom na sve informacije koje imaš, a imaš ih mnogo, prolazite sve ovo svih ovih godina, je li tebi jasno do kraja sve šta se desilo, ko je naručio ubistvo, ko je ubio, iako, recimo, nema nekih tačnih još presuda i to. Da li je tebi i tvoj porodici sve jasno? Pa, jeste, naravno. Nema tu puno sumnji. Sve ukazuje na to. Znaš, nema, kako bih rekla, zamućenih kadrova, da se tako izrazim. Čista je slika. Samo što je zemlja u kojoj živimo takva, samo što je pravosuđe takvo, samo što je trebalo puno godina da se posveti tom procesu. Za tih puno godina je bilo puno vremena da se dokazi unište. A što posle 2000-te se nije to? Što nije bilo ljudima u interesu? Pa mislim da... To je mene ovako kao čoveka sa strane uvek zanimalo. Ne samo i za Slavko slučaj, za mnoge stvari. Jeste. Zašto? Pretpostavljam kad se desilo 2000-te da si mislila sad će to... Naravno, očekivanja su bila velika, da. Nije to ovo što ću reći ne opravdava ih. Ja prosto mislim da to nije došlo na red. Jer je, ne u smislu, bilo je bitnih stvari u zemlji. Bilo je dosta bitnih stvari u zemlji koje je trebalo da se rešavaju. Ne mislim da su ih oni zaista rešavali. To jeste sad neka druga tema
i problem u kome smo sada zbog onoga što nije urađeno tada, ali mislim da prosto njima to nije bio prioritet. Imali su druge stvari koje su im delovale važnim. Vrlo je moguće da još uvek je to bilo sveže. To se desilo samo godinu dana, godinu i po pre. Rade Marković je, ako se sećaš, bio još i HH i šef DB-a, što je greška... Jedno od najvećih. Jedno od najvećih, što je potpuno neverovatno da se desilo. I, nažalost, on je vrlo iskoristio taj period za uništavanje mnogih dokaza, ne samo kad je tata u pitanju, nego raznih drugih. Tako da je propuštena prilika, nažalost, i sad plaćamo svi zbog toga. Mislim, ja iz moje lične priče, a neki građani ove zemlje... Šta se dokazalo, ono što se dokazalo i što su donete presude? Šta se dokazalo na suđenjima? Ako si išta dokazao? Da, pa mi smo sada prošli taj, mislim, desila se ta prvostepena presuda, pa je onda uložena žalba, to je otišlo na apelacioni i sad je apelacioni vratio ceo slučaj na početak, što u stvari ne znači da sad treba opet svih 90 svedoka da se sasluša opet, nego treba da se preformuliše u stvari... Glavna primetba je bila na kako je sastavljena presuda. Da je vrlo konfuzna, da dokazi koji su se koristili nisu... A kaže presuda ko je naručio, ko je ubio? Ne, za problem u presudi je što su oni uveli NN lice koje u optužnici nije postojalo. I po zakonu valjda ne može da se uvede nešto što nije postojalo u optužnici. To je, koliko sam ja shvatila, nisam pravnika, objašnjavaju mi, glavni problem zašto je apelacioni vratio. Nadam se da je to jedini problem. Da nema nekih drugih ideja, vidit ćemo. Ali nije rečeno ko je naručio, jer se nema dokaza za to. Ne spominje se bračni par Milošević? Ne spominje se, jer jedino gde se to spomenulo je slučaj Stambolić. I naš advokat je napravio u svom poslednjem izlaganju paralelu između ta dva slučaja kao neminovnu sličnost, isto vreme i tako, sve isto, mislim veći deo. I ne može se, kao ni Stamboličev slučaj, ni Tibarska magistrala, niti neke druge stvari iz tog perioda, ne mogu se izvući iz konteksta perioda u kome smo živeli. Ako se samo posmatra sam čin ubistva, u problemu smo jer prosto nema dovoljno dokaza. Ali prosto se mora ceo taj slučaj gledati šire, da bi se došlo do neke presude i neke logike i da bi se došlo do istine. Jer ne možemo ignorisati činjenicu da je to 99. da prosto vreme u kome smo živeli, da sad ne ulazimo u detalje. A jel se zna ko je čovek koji je povukao obarač? Ni to nije na sudu dokazano. U optužnici je to Miroslav Kurak, ali... A jel privatno vi imate neka saznanja koje vam kažu vidi, nesumnjivo je taj i taj. Pa, znaš šta, to je teško reći, ja to ne mogu da izgovorim. Ne, pa dobro, to da. Zato što prosto za to ti treba očevidac, treba ti dokaz, treba ti, znaš, nešto ti treba. Znači, osoba koja će reći, ja sam vidio. Ovo je na nivou, rečeno je da se to obavi tim i tim ljudima. Postoje razni dokazi da su njih dvojica bili tu u tom trenutku, u trenutku ubistva, tako da nema tu puno sumnje. Jedino da možeš da kažeš da je neko da je on baš pucao je, da ga je neko, mislim, video, fotografisao ili da je neko progovorio, da je, kako ti kažem, to je onda vrlo, vrlo konkretno. Sve drugo ti ne možeš da tvrdiš, bar ne bi bilo okej s moje strane da nekako kažem to. Da. Mislim, sad mi je dosta jasnije zašto vam je potrebna ta tačka. Da, da, da. I zašto bi bili... Jednostavno, ako ništa drugo, evo ja bare mislim, ako bi vrlo teško se stavim vašu situaciju, voleo bi samo da znam šta je bilo. Ko? Znaš, ko?
taj. Ne mora sad ni da ga nađu, ali da znam. Taj, ovaj naručio. Znam da verovatno milion pitanja imate to koje vam fali, da bude tačka i da budete mirni i spokojni. Naravno, ono što je nama jako važno je da ti ljudi, svi ti ljudi odgovaraju za svoje postupke. Nema nikakvog opravdanja. To su bila politička ubistva koje su... Moj otac nije bio kriminalac, on nije trebalo da ide u zatvor, on je bio borac za slobodu misli i govora i života u ovoj zemlji. I bilo ko je odlučio da ga zbog toga ubije, je kriminalac. Da li je policajac ili je ubica ili je psihopat, uopšte neću da se bavim time, niti me zanima. Mislim da prosto ono što ja želim je da prosto odgovara za to, jer nema opravdanja za to. Apsolutno ne postoji opravdanje za to. I u krajnjem slučaju 20 godina, znaš, to je pola mog života, ja sad imam 44, to je tačno polovina mog života se ja intenzivno bavim ovim. Čovek se umori. I u tom smislu sad imam svoje dete, želim da budem pun roditelj svom detetu i trudim se naravno da budem, ali sad već i mi dolazimo u neke godine kad praviš vrlo dobru selekciju čemu želiš da se posvetiš, a čemu stvarno ne želiš više da se posvetiš. I ovo jeste nešto što ja hoću da završim i u tome izgaram i pronalazim snage iznova. Sad, posle ove distancije, da li nailaziš na ljude koji su spremni da to završe, da pomognu? Kažu, nemamo više nikakva opterećenja, prepreke. Naravno da ne, znaš, jer ne možemo ne reći da je prosto ministar informisanja tada onaj koji je bio sada predsednik države. Tako da nije se tu puno ekipa promenila. Malo smo se minglovali, malo su sad došli neki mlađi, ali ja ne znam koliko je u interesu ove vlasti da to završi. Ja ne znam to, znaš. Tako da u tom smislu nepoznanice su uvek ispred mene kad je ovo pitanje. Taman mislim, evo, okej, došli smo do suđenja, pa će sad suđenje. Pa je suđenje trajalo, pa su razne opstrukcije bile i na suđenju. Pa smo izgurali sa presudom, pa je tu kao, aha, dobro, okej, evo presuda. Pa ajmo sad na apelacioni, pa je onda očekivanje da će apelacioni da... prosto potvrdi presudu Kramara. Međutim, ne, apelacioni sada vraća. Pa sad je bilo očekivanje da će to trajati kratko, da će ta saslušanja da idu 1, 2, 3, 4, gotovo. Međutim, ne, sad se saslušanja odlažu zbog bolesti, zbog korone, zbog ovoga, zbog onoga. Sad je to opet prošlo neko vreme. 6 meseci prođe ovako, godina prođe ovako, 20 godina prođe ovako. Tih 20 godina je moj život. Nekome to ne znači ništa. Meni znači vreme koje prolazi, naravno. U tom smislu ne znamo šta će biti sutra. Pomenula si da se prioriteti menjaju i da ti je sad jedan od glavnih prioriteta ćerka. Da. Koja ima 6 godina, čini mi se, tako? Jeste. Sad će u prvi razred. Tako je. U braku si sa našim kolegom, divnim, talentovanim Đuricom. Da. Koji, eto, hvala Bogu, da ja volim kad vidim da talentovani, moje kolege talentovane, igraju puno i imaju posla, zaista. Da. On je bio jedan od onih glumaca koji je važio za pozorišno glumca, ali nikako da se pojavi. Mnogo mi je drago što je krenuo da gradi i televizijsku i filmsku karijeru. Ćerku si se, ona ti je sad prioritet, pretpostavljam. Da, naravno. Ovo želiš da završiš, ali kažeš da... I za ćerku ste se borili dugo. I to je još jedna od borbi, da. Pa ona je moja najveća pobeda, u stvari. I možda je najžešća borba bila za nju. Mi smo se 2002. venčali, a nju smo dobili 2014. Tako da je trajalo 12 godina.
I nekoliko inseminacije i 6 vantelesnih oplodnji. Jeste svih 12 godina, jeste od samog početka kad ste svenčali, krenuli... Pa naravno. Mislim, pa posle možda neke godine i po dana sam ja počela da shvatam da možda postoji neki problem. Ali ono šta je kod nas problem je što tog trenutka prođe mnogo godina dok nekako... Jer kod mene, recimo, nije postojao ni jedan konkretan problem, pa onda, a ni kod mog supruga, pa je onda to sad ta. To je tek najgore, kad kao ne znamo šta je, nego daj da te sad boostujemo hormonima. Onda sam ja stalno neke hormone, što bi rekao moj drug, ti u stvari nisi normalna sve ove godine, kaže, pa možda. Stalno sam neke hormone pila i čini mi se zbog tih hormona sam onda zaradila endometriozu, a endometrioza je dijagnoza koja sprečava, kvari kvalitet jajnih ćelija, sad te ne davim time. Uglavnom, sve žene koje imaju tu vrstu problema, mislim, podržavam silno, jer je to jedna od najtežih borbi koje bračni parovi imaju. I to je sve češće, nažalost, kod nas. Jel nosi ta borba, pretpostavljam, u zajedničkom životu i dok se borite, i to s jedne strane, uzajemna podrška, zajedništvo, zajedno prolazite, ali pretpostavljam s druge strane i milion problema koji... Naravno, znaš što, mnogo ljudi se u toj borbi pogubi, mnogo ljudi se raziđe, ne mogu da podnesu pritisak. Pogotovo, ja sam recimo imala veliki osjećaj krivice jer je problem bio u meni. Bilo je momenata kad sam govorila Đuri, idi, nađi neku drugu ženu sa kojom želiš da imaš porodicu, jer ovo očigledno ne ide. Tako da, naravno, mislim, padovi, dizanja non stop, ali na kraju nekako možda, mislim, ne da smo već krenuli da odustajemo, ali kao ajde još malo, sam konačno došla do doktorke moje, Rade Vugdelić, koju obožavam. Kako da je ne obožavaš? Ona je, mislim, ne, zato što sam ja otišla kod nje u stvari da kao vidim kako da rešim tu endometriozu, jer to se vraća i tako, to je druga vrsta komplikacije. Ona mi je rekla, dobro to, nego daj da pravimo mi to dete. I ja sam rekao, ma znam, ali ne ide, mislim, ne valja. Ja sad u tom trenutku... Jesi ti do nje već 5 puta probala? Jeste, da. I ona je bila 6. taj uspešni. Ona je bila, u stvari, jer ja sam, sad da ispričam i tu priču, ja sam čula kako sad mi sve među sobom nekako komuniciramo i tražimo neki izlaz. Čula sam za tu sad već čuvenu kliniku u Pragu. I onda sam sa njim uspostavila kontakt i oni su mi rekli da oni rade sa Radom Vugdelić, ako već nemam svoju doktorku u Beogradu, da me prosto isprati. Dali su mi taj neki količinu hormona, kad i kako da ih primam. Uglavnom, ja sam otišla nedelju dana pred Prag kod Rade, upoznala se sa njom, ona me pogledala na ultrazvuk i rekla, ovo ništa ne valja. I ja sam bila potpuno šokirana. I ona je rekla, ovo ne valja, mislim da ništa od ovoga neće biti, ali sad kad ste već došli do ovde dok ste došli, idite u Prag, pa ako uspe, super, ako ne, nikom ništa, a onda dođeš kod mene i onda ćemo ti i ja na te nane. I onda, i to je stvarno, ta iskrenost je fantastična i meni puno značila. Otišli smo u Prag, vratili su nas odmah, pošto mi nijedna jajna ćelija nije bila dobra. I onda je tu sad još jedan krah i tako. Odustajanje moje, definitivno. Rekla si to, neću više. Pa, znaš šta, to je... Pomirila se s tim da nećeš imati decu nikad. Tako je. Pretpostavljam kad kažeš odustajanje. Jest. To i više čovek iscrpi i emotivno svoje biće i fizički svoje biće i u krajnjem slučaju finansijski. To sve dosta košta. I onda, dakle, godinu, jer opet zbog tih hormona koje primam, ta endometrioza se aktivira. Sad je to, znaš, ludilo. Uglavnom, odlazim kod nje posle godinu i po dana, jer više, jedino mi je ona nešto ostalo u sećanju kao nešto pozitivno, baš zbog toga kako mi je prišla. I onda sam ja otišla kod nje i rekla da rešim tu endometriozu. Ne mogu više, stvarno. Već sam je 3 puta operisala i tako. I onda mi je ona rekla, dobro, pusti to, nije to strašno, nego daj da pravimo tu bebu.
I onda je tako u stvari krenulo. Onda me ona uzela pod svoje i rekla, ok, ajmo lagano. Onda smo otkrili trombofiliju, onda smo tu otkrili još par nekih stvari i onda pred polazak u Prag, znači ona me spremala sve vreme. Znači ona ti to sve zalečila, je li tako? Šta? Pa nije mi zalečila, prosto je otkrila problematike koje mogu da utiču na to da ja ostanem u drugom stanju. Aha, i onda ih je smanjila. I onda, iskrena je, to je jako važno ljudi da znaju, nema zavaravanja, nema sve divno, a ništa nije divno. Mislim, u tom smislu kaže ljudima na čemu su. I odeš u Prag, ona te pozna. I onda me je ona, dakle, spremila i moj odlazak u Prag je ovako izgledao. Ona mi je rekla, ja mislim da je ovo to. Ovo izgleda sada fantastično i mislim da je to to. I ja sad uzbuđeno odlazim u Prag i tamo druga doktorka predivna mi sve, mislim kako se to inače radi, izvade jajne ćelije i onda ih ubace u laboratoriju i tamo mućkaju i onda na kraju vrate. I meni su vratili 3 jajne ćelije oplođene i ništa, posle 14 dana test. Pozitivan. Trudna. Da. I to je bila... Jer možeš da se setiš što osjeća? Pa to je bila sreća. Ja sam vrištala po kući i onda sam odmah zvala doktorku i ona mi je rekla dobro, polako, čekaj, polako. Znaš koliko su ti oči zasijale se, ali ne možeš da veruješ. Pa zato što je to stvarenje sna, znaš. To je kad čovjek toliko želi da bude roditelj, a telo mu ne da. To je... To je takva muka. Da, ne mogu ljudi to da shvate koji nemaju temu. Bude ljut čovek na sebe, na svoje telo, osjećaš se kao invalid, mislim, svašta ti je. Da, ludilo. I onda kad se to, mislim, naravno onda kreću drugi, onda je to kao, aha, čekaj da prođe onih prvih 3 meseca, pa čekaj da onda propada, čekaj porođaj. Jesi bila ono kao slon u staklenu asi? Nisam, zato što sam imala nju. Ona me je vodila fenomenalno. Ona je rekla, ok, sad prva 3 meseca se primiriš, sad malo obraćamo pažnju. Dolazila sam svaki drugi dan kod nje, bila pod kontrolom, pod hormonima, pod terapijom non stop. E, onda sam je, kad sam prošla 3 meseca, trebala je moja predstava da ide u Rumuniju, čini mi se, na gostovanje. I onda sam je pitala da li smem i ona me pogledala i rekla, smeš. I onda sam otišla tako trudna da igram predstavu, to mi je bilo divno isto, na putovanje i onda sam u stvari uživala do kraja. Bilo je sve stabilno, bilo je dobro. I kad se rodila, kako se zove? Marta. Marta. Marta, ne znam koliko imamo vremena da ti pričam... Imamo vremena koliko ja kažem... Da ti pričam kako se rodila Marta. To će tebi biti zanimljivo, jer je Anja prisustvovala. Molim, čemu bre? Porođaju? Da. Kako? Pa sad ću da ti... Nije valjda na sceni bilo? Pa da. Majke ti. Da. Pa daj se. Znači, desilo se da sam ja to jutro... Meni je termin bio za nedelju dana. Ali to jutro ja sa mojom drugaricom i koleginicom Anđelikom Simić idem na festival autorskog filma, nas dve. U 9. mesecu ideš na... Jeste, pa dobro, i radila sam. Mislim, bilo je stvarno super. Dobro, i? I onda smo posle filma sedele, pile kafu, međutim, ja nešto Martu nisam osjećala. Sad ima ona fora, popiješ hladnu vodu i to, čašu vode. Ja to sve popio, međutim, ona opet mi mirna, ništa. Odlazim kući i kažem, Đuri, nešto mi je čudno, mnogo mi se umirila. Zovem Radu, doktorku, kaže ona, ajde, dođi do mene da uradimo taj CTG, mislim se zove, sad sam već i zaboravila. I ona me posluša i kaže, stabilan je, ali jeste se umirila. Aj ti lagano na front, gde Rada inače radi. Pa i tamo da te prime i to, ja ću doći kasnije pa ćemo da vidimo da li ćemo da... I od tog trenutka Đura pada u paniku. Znači, kreće ludilo. Stavlja me u kola, a on to veče u Narodnom pozorištu igra Hedu Gabler. Mene odvozi u Narodni front, ja tamo doživljavam haos jer ovi doktori koji rade tamo na prijemu govore beba je u problemu, beba se ne mrda, beba ne reaguje, moramo da je vadimo hitno, beba je sitnija nego što treba da bude, znači odjednom. Ja sve vreme ušuškana, sve je okej, međutim kreće ludilo. Ja to Đuri ne saopštavam, ali on vidi, ne zovem. Približava se vreme da on ide u pozorište, što je 6 popodne.
kod mene se još uvek ništa ne zna, ovi me šalju, spratovi gore-dole. Uglavnom, Đura dolazi u pozorište gde ga sačekaju Ljuba Bandović, Olga Odanović, Nebojša Dugalić, Nataša Ninković, Anja Mandić i Goca iz Picijentkinje. I vide ga bledog kao krpa. Pritom su žene već sa frizurama, već su šminkera i spremaju se. I šta je bilo, kaže, nešto nije u redu sa Jelenom, nešto nije u redu sa bebom, ne znam šta se dešava. I ove žene samo kreću da vade telefone i da zovu svoje doktore. Znači, animira se ceo Beograd. Ljuba i Dugalić samo sede i sad ne znaju uopšte kako da reaguju, ali su tu uz Đuru, a one telefoniraju. Gde je sad mi to Đura priča? Kaže, ja gledam Natašu Ninković. Digla se cijela beogradska ginekologija. Strašno. Kaže, ja gledam Natašu Ninković koja priča sa nekim sa fronta koji joj kaže nešto nije u redu. Beba nije u redu. I kaže, ja vidim na njenim očima da nešto nije okej, ali ona neće ništa da mi govori. I okreće se i nešto šuška, ćućka sa ostalim ženama. I u jednom trenutku ga pitao, jesi ti sposoban da igraš predstavu? On ćuti, ne reaguje. A pritom je na velikoj sceni gostovanje SNP-a. Znači, svi naši prijatelji novosadski saznaju šta se zbiva. Ljuba i Nataša i ostatak ekipe se dogovore da otkažu predstavu. Otkazuju predstavu, sedaju u kola svi i odlaze u front. I ulaze u front. Glumci. Znači, i sede u hodniku. U tom trenutku, to je već oko 8, ulazi moja doktorka i vidi ih sve tu i kaže, šta radite vi tu? Stiže i moja mama umeđu vremenu i oni kao, jeste Nataša odme, jeste vi doktorka, šta se dešava, šta je? Znači, Nataša divna, Đura paralizovan. I kaže ona, daj, ajde, nemojte bar da sedite tu, ajte u moju kancelariju. Smesti ih sve u kancelariju. I odlazi da se vidi sa mnom. Dolazi kod meni i kaže, svi ovi tvoji su tu. Ja kažem, koji moj? Eno, pola Narodnog pozorišta sedi u mojoj kancelariji. Ja kažem, da li je moguće? Kaže, da. Uglavnom, kaže ona, ništa, vadimo bebu. To je sad taj trenutak. Ja zovem Đuru, kažem, vadimo bebu. Đura klima, kaže, okej. I sad samo to ide super. Ja sam budna, anestezijolog je divan, muzikica, meni je fenomenalno. Odnose vade Martu. Odnose je, čuje se plakanje, ja sam mirna, sve je okej. I posle čujem šta se dalje dešavalo. Pošto je Anja javila Mandi šta se zbiva. A Manda je u tom trenutku u nekoj kafani sa svojim prijateljem koji je igrom slučaja ginekolog. Čekaj, bro, vi ste... Koji zove Narodni front i pita koja je dežurna babica. Onda dobija telefon, zove babicu i kaže ovako, kad uzmeš dete i kad dete je okej, zoveš mene. Znači, ne zoveš nikog drugog, mene zoveš. Znači, babica okrene... Mandu? A ne, ovog doktora, da, da. On kaže Mandi, Manda zove Anju. Anja koja kaže, nemoj Mando, sad nije trenutak. On kaže, daj mi Đuricu. Man pusti čovjek, ma daj mi ga. I Đura uzima telefon i Manda mu kaže, čestitam ti, dobio si bebu. Zdravu, divnu bebu. Manda, nedelji. I Đura kaže, da li si normalna, Mando, mislim, tu smo, sedimo, ne znam ništa, nemoj me sad zezati, nije trenutak. On kaže, čekaj, i sad uzima doktor telefon i kaže, čuo sam se sa babicom, sve je u redu, završi tu što treba i dolazi tu u kafanu da nas častite. Tako da su oni svi direkt otišli u kafanu. Pa sjajno. A Đura je sačekao da me vidi i moja mama i onda je on isto otišao u kafanu i to je stvarno bilo genijalno. I onda je moja doktorka posle, pošto je to bio petak, došla je da me vidi u ponedeljak i rekla je, ceo Beograd je skočio. Či ja nisam onoliko poziva dobijala za sve ove godine koliko sam taj dan dobila. Kaže, to je bilo stvarno neverovatno. Tako da se to... Divna priča. Da, to se divno završilo i tako, Marta je naša čuda. Zaslužila si da imaš Martu. Da. Zaslužila si da imaš jednu Martu. I ovaj... I evo sad i da zaokružimo priču, mislim... Mislim i da Slavko sigurno to od nekog... I mislim da se tako i završilo. Mislim da si zato i uspela iz šestog puta i da si... Ali zaista to mislim. Da. Zaista to mislim i mislim da si zato i naišla i na tu doktorku i da si tako sve završila.
Pa, znaš šta, ja učim Martu sad i stvarno verujem, zaista verujem u to da se dobro dobrim vraća i to je najveća motivacija da čovjek bude dobar u životu. Kakve god da su okolnosti, uvek nas život stavlja u neke situacije kada vrlo lako možemo da opravdamo svoje loše ponašanje i loš odnos prema nekom drugom, ali kad se tad izdrži i ostane se svoj, onda te život nagradi. Da. I mislim da i ti, Đurica, kad ste prešli sve ovo što ste prešli, da je to baš onako učvrstilo. Jeste, postoji kod nas jedno suštinsko poštovanje jedno drugog i podrška. Smo jedno drugom. Što je najvažnije. I to je, da, jako važno. Danas sam baš pročitao, stigo mi je jedan post. Kaže, ne treba meni veza da se zabavlja, meni treba partner. Treba mi prijatelj s kojim ću moći i da vodim ljubav i da se smijem i da putujem i da kupujem i da ovo i da... Da. I to je u stvari jeste poenta. Pa, znaš šta, kad prosto godine prolaze, mi se već dugo, ako ništa drugo, znamo. Živeti sa nekim, pa ne živiš s roditeljima toliko dugo. Mislim, živiš... Ja sam se ocelila u 19. godini. Znači, ja sam sad s Đurom više nego što sam bila s mamom i tatom u zajednici. Tako da ima tu svega. Mi smo... Ja se šalim se sa mojim prijateljima. Ja sam ličaka Crnogorka, on je čist Hercegovac. I ako god bi želela da smo mi jedna danska, fina, mirna porodica, mi smo čista Sicilija. Znači, to pršti. Ali, to je sve na površini. Dole na dnu, gde je važno, tu je onako... Kakva mi je Marta? Marta je živa, svoja, lepa. To znači ličanka i Hercegovka. Tako je, da. Super. Da, da. Super. Stamena mala. Lepa na mamu povukla onda. Jelena, evo, neplanirano ispričao smo iz ovu priču, ali mnogo mi je drago. Da. Mnogo mi je drago, zaista. Hvala ti. Mislim da smo i sa ovim na kraju divne poruke poslali. I nekim ženama vratili nadu. Ne ženama, samo i muškarcima. Treba da se bore do kraja, treba da žele. Želim da Marta izraste u nešto slično kao što je mama. Hvala. I bit će prava devojka. A ono što ti zaista iskreno želim da staviš tačku na ono na što želiš da staviš tačku i onda da kreneš novu rečenicu, mirno. Da. Da, novi pasos. Hvala. Mnogo poštujem što si bila ovde kod mene i što si ovako pričala. Hvala ti puno. Nadam se da se ne kaješ. Ne. Ne kajem se i ovo jeste prva emisija ovog tipa. Mislim, kad kažem ovog tipa, uglavnom su to nekako bile informativne emisije vezane za tatin slučaj gde je neki drugi format. Ovo jeste iskorak iz moje udobnosti. Znam, zato ti se i zahvaljujem. U tom smislu, hvala tebi, jer ovo je opet, znaš, treba nekad neko da te natera da malo uradiš i neke druge stvari. I moram ti reći, došla sam zbog tebe, da je neko drugi, ne znam, možda i ne bi došla. Pozdravim i Đuru puno. Hoću. A Martu iz ljubi nekoliko puta u mojim. Hoću i ti, Sandru i decu, naravno. Hvala ti još jednom. Život je čudo. Videli ste iz ove priče Jelene. Samo treba verovati jako i sve će doći na svoje mesto. Ovo su bili preživeli. Vidimo se sljedećeg ponedeljka.